što je ova bijela prava radi? Već je ova kliza. Pa li pomaže pak? Joj. Gledam te. Eto ga vidiš, na prijez. Mislim da bi to mogla prijez bez problema. Ako ti je frka, ti iđi. Ako ti je frka, ti iđi pa ćemo skontati. A hajde Senka, možeš sve. Ne, proba, ako ne bude, ako nemaš dovoljno velike hvatove, nema. Može? Samo to, bravo. Senka! Skoro možeš da ukrčiš. Što prijeđiš, samo, hajde. Samo pametno, sad ne možeš. Eto, zato ti kaži, možeš se nasloniti vam. Eto, ukrči odmah. Pazi. Daj ti, ne? Joj, tata. Prestani me ukrat, bola ne bi. Jel frka, Senka? Ajde onda, ti iđi, nemoj. Daj da skontam ukrat. Ajmo mi vatku, ljubav, sačka. Sačka, da ja samo da te svježim. Ne visiš u ovom i pa ću ti ja reći šta ću rada da spasimo ti kompletno. Klizavo, dobro, ništa, evo, sad ćemo ovako. Senka, sad ću ti ja dodat uže. Ovaj krak. Dodat ću ti ja te cije da se sama spustiš. Ali ćeš u spustu, kinu sobrzano kompletno. Znači ima. Ma imamo mi tako dobre kamere.